Dakle, evo ga, nezabavno iskustvo u misterijoznoj i jezivoj atmosferi, teške zagonetke kao i legendarna gluma aktera. Prokleti zamak. Ili prokleta ključonica. Što je simboličnije s obzirom na to da su manje šanse da pobegnemo. Dobar dan, da li imate rezervaciju? Da, za 4:30. Uđite u čekaonicu. Uživajte u igri. Wow, isto je kao kod kuće. Neki kovrđeni klinac u školi mi je rekao da se usre u gaće tokom ove potrage. Živo me zanima gde je tačno. Zašto bi uopšte želeo to da znaš? Želiš da vidiš mesto gdje je to sranje nekada ležalo? U redu, deco. Pazite na jezik. Ne pričamo tako na javnim mestima. Šta sam uopšte rekao? Koji kurac ste uradili? Jedan se usrao u gaće, drugi se pokakio. Zbog vas dvojica smo kasnije. Oh. Sve je u redu. Ovo je proces učenja. Možete se odmoriti na kaučevima. Čaj i kafa su besplatni. Vaša potraga počinje za 5 minuta. Želeli bih da prođe kroz nekoliko pravila ponašanja tokom vaše potrage. Ništa ne treba da se kida sa plafona ili zidova. Ako nešto u komori izgleda kao da može da se pomeri, to će biti podizanje ili mehanička radnja. Predmet neće zahtevati veliku fizičku snagu, tokom potrage učesnici će biti podeljeni u 2 tima. Pošto vas je samo 4, mogli biste se podeliti na roditelji protiv dece ili devojčice protiv dečaka. Ej, to bi bilo 3 protiv mame. Naravno. Sreća potraga. Kakva čudakinja. Kakvi su to čudaci? Očeve oči mi izazivaju naježenost. Umiri ih, izvlači ih odande. Tvoj je red. Kako zgodno, svi ostali su se razboleli. Ostavljajući nas same na brodu. U redu, spreman sam. Samo pazi na monitore. Aha. Dakle, ako postoje 2 tima, to znači da su oni kao neprijatelji. I neko mora da izgubi, a drugi da pobedi. Pa to je očigledno. Potraga je lavirint. Ko prvi pobegne, pobeđuje. Šta je ovo? Mislio si da je ovo igra? Pljunta slika obdukcije. Aha, ritual bez glave. Tišina! Slušajte mene! Jebote. Pratite me. Samo jedan tim će napustiti ovo mesto. Spasivši svoje jadne živote. Da li ste spremni? Opa, izgleda se spuštamo dole. Zamisli da mame ljude ovde kao da rade potragu. Ali zapravo to nije potraga i oni stvarno ubijaju ljude. To je ovo. Dugo sam tražio ovo mesto. 100 života je ovdje ugašeno. I zato se nisam odrekao svog telefona. Za svak... Ššš, drevna magija ovdje na delu. Saberi se, ratniče. Drži svoj mač u pripravnosti. Da, moj gospodaru. Kakav gospodar? Otišao si i okrenuo savez? Ko si ti onda? Ja, Lič. Ti si nemrtvi kojeg sam vaskrsao. Služim svod mračnom gospodaru, kogod ti bio. Pa, sve izgleda prilično jednostavno. Vrata su zaključana i moramo da lociramo neku skrivenu polugu, da povučemo i vrata se otvaraju. To je ovo, Viki. Sjećam se da je u jednom filmu postojala cigla koju treba pomeriti da bi se otvorila vrata. Zapravo sam se lazio kao onaj kostur. Kakav je to jeftini trik? Samo da slomim zglob. Pokušavate odvrte pažnju. O, naravno! Pokušali su da me uhvate nespremnu. Izgleda sam na pravom putu. U redu, hajde da savijem ovu. Ne, to je čvrsto. Ova! Sranje! Ko želi da gubi sat vremena na ove cigle? Mislim da je ona cigla tamo. Ne daj mi trag, pusti me sama da shvatim. Da želim da sakrijem ciglu. Da sam ja cigla, kako bih se sakrila? Kakav je to zvuk? Viki, uspela si. Pomerila si pravu ciglu. Nisam je samo pomerila. Isčupala sam iz korena. Rekli su mi da fizička snaga nije potrebna. Pametni su. Okej, ja ulazim prva. Za svaki slučaj. Hej, pusti me napolje! Koji kurac?
Šta vas je toliko zadržalo? Heavy, ja čekam već 15 minuta u ovoj nekropoli. I gdje je on sada? Pomozite mi, neka vrsta čugnog lifta me je razdvojila od mog brata. Jebeno pucanje. Heavy? Izgleda da su timovi zamenjeni usred potrage. Sad igramo protiv Viki i Heavy-a. Da, i di je provalio sve zagonetke. Nisam čak ni shvatio šta radi. I podjednako smo usklađeni. Imaš svoju mamu sa sobom ipak. U prošloj sobi sa tvojim tatom uspela sam sama da rešim zagonetku sa ciglom. Tvoj otac je samo stajao tamo sve vreme i nije ni shvatio šta radim. Andextra metasersum. Nagore za početak. A zatim udesno. Pogledaj ovo, na policiji je latinski rečnik. Znači da nismo znali latinski, ostali bismo zaglavljeni tražeći potrebnu knjigu. Ovdje ima nekakvih obaveštenja. Možda nešto znače. Ne budi, idit, Heavy! Samo pokušavaju da te zbune! Ova proklata žena! Onaj malji što je montra na zidu. Kako da uključu ovaj mikrofon? Dugme poredanog za reset. Reset. Mama? Evo naše ključe za beg. Ali svaki put kad bi Di pomerio nešto, to bi pokrenulo nešto drugo u pokret. Ne to dugme, to je reset. Ovo si pokrenuo potragu iz početka. Drugo dugme je. Zar to nije znak? Ko je još sumnja u mene? Ha? Ek, vidim spoljašnost. A ja sam mislila da će ovo biti dosadno. Gospođo, molim vas pustite malj i nemojte više koristiti grubu silu. Ova zgrada je veoma stara i nemojte pomerati cigle. I ne pomeraj cigle. Isuse, moram da zaustavim. Aj ti usput, nazovi policiju. U principu, vjerovatno mogu da se provučem kroz ovo. Za mene je to i dalje previše tesno da prođem. Ti prođi, a nakon još par udaraca ja ću krenuti za tobom. U redu, zaustavite potragu, upravo ću, držite se, ovo moram da nađem ključ. To je čovjek sa obdukcije. Ako uspe da uđe pre nego što izađemo odavde, izgubit ćemo. A ti još uvijek ne možeš da se provučeš kroz taj otvor. Šta da radimo sada? Ovo je ono, Heavy. Ovo je timska potraga. Izgleda da smo u istom timu. Moramo da čuvamo leđa jedno drugom. Ako ovaj tim izgubi, svi gube. Potraga je gotova. Razbi zid! Ja ću zadržati vrata. Koji kurac? Požuri! Udari više! Još jednom! To je to! Kurac! Još uvijek si u jednom komadu? Ha? Kakvo ovo sranje? Završili ste pre nas? Jep. Nakon zamene timova, tata i ja smo postavili novi rekord za završetak preostalog dela potrage u roku od 2 minuta i 14 sekundi. Pa, kako ste uspjeli da razbijete zid tako brzo? Nismo morali da razbijemo. Imali smo različite misije. Pa kako to treba da bude fair? S druge strane, uopšte ne uzimamo u obzir to što ste vi prošli brže od mene i Heavy-a. Mi smo bolje uradili smo kao tim. Da, siguran sam da je vaš brži prolazak na kraju bio dosadan događaj. A kao što vidiš, Heavy i ja smo se stvarno super proveli. Baš tako, mama. Pogodila si pravu metu, Viki. Mi smo se smorili. Jer ne znate kako da igrate. Da li uopšte znaš kako da izvadiš ciglu? Prvo moraš dobro da je uhvatiš. Mogu i vama da pomognem. Prelepo je.